U obnovu škola na Staroj planini uključili su se meštani sela, građani Pirota, fondacija Refarma i lokalna samouprava Pirota. Da bi prvi đaci seli u školske klupe u selima neophodno je da škole budu infrastrukturno uređene, kaže zamenik gradonačelnika Pirota Miloš Colić. Nedavno je održan sastanak u ministarstvu prosvete, kaže Colić dodajući da je tada predstavljen projekat za obnovu škola i onda su nas oni uputili na redovan konkurs ministarstva prosvete a koji je vezan za infrastrukturu u objektima školstva kako se definišu Uh, ali sa druge strane broj deteta na u na staroj planini u tom delu stare planine nas obavezuje da i pre toga krenemo ovaj sa uređenjem nekih školskih prostorija i mi smo odabrali školu u selu Rosovci. ta škola je mogu vam reći bila u lošem stanju međutim zahvaljujući stvarnom predanom radu osoblja škole Sveti Sava moram da ih pohvalim uh, ta škola je već sada dovedena u u u neko poprilično dobro stanje i grad Pirot, iskreno vam kažem, razmišlja o sanaciji tog objekta. Školi u Ursovcima neophodno je zameniti stolariju, uraditi izolaciju, spustiti plafone, zameniti podove i fasadu. Mi u velikoj i tu pravimo predmeri predračun radova i ono što je najvažnije kako bi škola počela da funkcioniše, mi ćemo 24. septembra na Skupštini grada Pirote doneti odluku o mreži škola gde ćemo i selo Rasoci i selo Visočka Ražana staviti, odnosno objekte iz tog sela staviti u mrežu škola kako bi mogli da krenemo u proces verifikacije tih objekata, što je jednostavno takođe zakonski propis i nadamo se prvim džacima već možda za neki mesec dana. Do stvaranja uslova za polazak deca u seoske škole, džaci nastavu pohađaju online. Solić očekuje da će se uskoro posle 30 godina čuti školsko zvono u ova dva sela.